pozdrav svima youtuberi i gledalci, dobrodošli na Urošević Official kanal. Dakle, ovo je uvodni klip, prvi klip na ovom kanalu. Ko ne zna, imao sam stari kanal od 4000 subscribera, ali realno taj kanal je izgubio aktivnost i zato sam odlučio preći na novi. Dakle, o čemu se radi? Ovaj kanal je će biti baziran na gaming, snimat će se uglavnom gaming klipovi. Cilj mi je da vas zabavim sa smešnim klipovima, zanimljivim klipovima. Uglavnom snimat će se FIFA i PES, ali ako vi budete to tražili, možda ćemo snimati i GTA, Fortnite, kakve god igrice, šta god budete hteli. Pišite predloge u komentare šta biste hteli da snimimo kao prvi gaming klip. Ovo je samo uvodni klip da vas uvedem u priču. Znači, kanal se zove Urošević Official, imao sam stariji od 4000. Cilj mi je da dođem do neke cifre na YouTube-u. Za početak bar 100 subscribera, ono kao realan cilj, a posle ćemo vidjeti kako ćemo krenuti dalje. Znači, eto, lajkujte ovaj video ako vam se svideo, komentarišite ga, pišite predloge za naredni klip, bacite follow na Instagram, subscribeujte se kao najbitnije i vidimo se Urošević Squad, tako sam nazvao squad, i veliki pozdrav!